Pa znači Izaija 64. glava. Sad se podsjetio malo. Znači sad smo ove u 64. glavi nastavljamo ono što smo videli u 63. glavi. Ima kad se stvari ne nastavljaju, ovdje se nastavlja stvar, pošto Izaija ovdje bukvalno vidi Isus drugi dolazak i zapisao je to. Zapisao je, kaže, dolazi osoba koja sudi. I sada, u svetlu toga što je video, to je, ponovo ne znam koliko razume on to. Mi razumemo, ne razumemo ni mi, jel da? Razumemo da će doći ponovo, ali stvarno, kada bude došao ponovo, onda ćeš razumeti potpuno sve. Jel da? Zato što onda si video to, ili, mislim, videli smo sa druge strane, sa neba smo videli, i znamo šta se desilo. Do sada i mi nagađamo neke stvari, ali uglavnom, ovo jeste za izraelsku naciju, ovi stihovi koji u Starom Zavetu govore o tome dolazi Bog da sudi, jeste pobjede za njih, pošto je nacija koja je toliko bila potlačena, koja je toliko često preživljavala stvarno napade od drugih naroda, čisto zato što, mnogo puta sa razlogom, ali uvek ta mržnja prema njima postoji, postojala je i postojeće izgleda do kraja. Zašto jeste duhovna strana iza svega toga, ali to je možda neka druga tema. E sad ovde, Izaija vidi Isusov dolazak, kako dolazi osoba koja je krvava, prekrivena je u krv i dolazi od Edoma, iz Bozre, dolazi sa te strane sveta i dolazi i kaže da je sam gazio je i njegove haljine su pune krvi, zašto to je Boži sud nad onima koji ne veruju. I vidimo u Otkrivenju, Ivan vidi isto to i objašnjava nam te stvari. Daniel vidi isto to. Daniel vidi kao krajnje carstvo, jel da? I početak tog carstva, jedna stena koja se odvaljuje sa neba, koja nije rukom napravljena i gazi sva carstva koja su do sad postojala na zemlji. Jel da? Tako da proroci vide ove stvari. Zavisi koja je perspektiva i jednog dana će mi da vidim, ali jel da, sa druge strane. Ne želim da vidim Isus drugi dolazak sa ove strane, zbog toga što ako sam na zemlji i vidim njegov dolazak, to znači da sam ostao ovde, znači da nisam verovao njega. Jel da nisam doživio uzeće. To ne, to mi ne treba. Ali Izaija vidi Isus drugi dolazak. I sada u svetlu toga, jel da, počinje da se moli i slavi Boga. Jel da, kao, a Bože, to je to, tvoja pobjeda. Koliko puta smo bili ostavljeni, jel da, bačeni, ostali u pustinji, ali sada kapiram da si ti naš Bog, ti si naš Otac, da si uvek bio tu sa nama, nikad nas nisi ostavio, ti si Otac, jel da, Otac koji nas voliš. I to je prvi deo to kada vidiš Božju slavu, kada vidiš Božju pobedu, kada vidiš Božju svetost i da u stvari Bog će da vrati, da je sve u redu. Jel da? To je jedna strana toga. E sad, druga strana toga je ono što vidimo ovde u 64. glavi koju ćemo danas da gledamo, da čitamo. Vidjet ćemo možda, da kažem, negativnu stranu toga kada se približi Božje svetosti. Jel da? Ne znam, sigurno si čuo, to je jedna hrišćanska izjava. Da što se približiš više Bogu, to više vidiš kako si prljav. Jel da? Ima nešto tome. Znaš, što više rasteš u Bogu i poznaješ ga, kapiraš kako, a čovječe, kako ono, koja si ti sramota. Ja samo posmatram u Novom Zavetu apostola Pavla i gledaš njegove izjave, jel da, prvo je mislio da je on najbolji, jel da, to je mislio. Onda se obratio, onda ukapirao kao čovječe, koja katastrofa. Sve ono što sam mislio da je za korist je u stvari bilo za greh. Jel da? Kasnije govori koliko je grešan i na kraju života govori da je on od svih grešnika najveći grešnik. Da je on glavni grešnik. Kao, jednako najvišan, Pavle, ti si rastao nešto u životu.
da li pale raste. Ja nekaj ravišam čoče, kao posmetra život, ravišaš kao, je, koliko će treba se izvinjavam Bogu. Već sad imam taj problem, da ravišam kao, Bože, kao izvini na ovom danu. Kao i dan je bio, šta je ovo bilo, jel? Kao je period, šta je ovo bilo? Ali još imam vremena, ne znam koliko još imam vremena, ali ima nešto me što rasteš u Bogu i poznaješ koliko je on poseban i lep i čist i vidiš svetost njegovu i vidiš i razumeš to da jel, da je on tu i da je sve u redu, gledaš sebe radim i znaš ko sam ja, Bože, koji sam ja faktor, jel, ja sam najgora osoba. Ti ne vidiš tako sebe? Mislim, ja realno vidim tako sebe, kao i kao radim, mišljam, bolje da ne rastem više, pošto, znaš, ali nisam ja bitan, nisi ti bitan. Jel, bitan je stvarno Isus jeste spasitelj i očišćen sam. E sada, 66. glava jeste, u njoj imaš baš to. Baš to da Izaija je u borbi. I znaš ti, ja se tešim 66. glavom, pošto meni je neverovatno kako Izaija vidi ova proročanstva. I znaš, dok čitaš ovo razmišljaš, čovječ, on je robot. Kao Hillary Clinton, on je robot, ona žena je robot. Tako isto, razmišljaš, čovječ, ovaj Izaija je robot, on nije čovek. Kako može ovakve stvari? I onda dođeš do ovakvog mesta, razmišljaš, ne, pogledaj kakav je. Pogledaj kako vidi sebe, svoju naciju. Znaš, u drugom delu momenta vidi da je grešan, vidi da smo svi mi grešni, da smo prljavi. Kao, a, razmišljaš, koja je uteha? Kao što Pavle u Novom Zavetu vidi, kao što ti vidiš sebe, kako vidiš Božju svetlost, svetost, njegovu svetlost, vidiš kroz tu svetlost, vidiš sebe kako si ti ništa. Ali, jel, ja i ne moram da budem nešto, pošto on je nešto. On je očistio mene, on je spasitelj i on dolazi ponovo. Ne znam, ja nekad zaboravim da Isus dolazi ponovo. Ti zaboraš nekad te stvari. To su neke stvari što, znaš, ono kao, Isus te voli. Isus te voli možda postane jedna fraza koja znači isto kao što, ne znam, kao, hladno je, toplo je, nešto obično. Isus dolazi ponovo, to je meni onako kao, nekad zaboravim, ali nekad mi onako Bog otvori te neke oči iznutra i odradim još na čoče. Koji će to biti ludnica? Koji će to biti ludnica na zemlji? Jel, kad se završa ova carstvostva, kada, kako će da bude ovde na zemlji? Jel, pre toga, jedan će biti na njivi, jedan će se uzeti, drugi će da ostane, dvoje će biti na krevetu, jedan će da ostane, drugi će da se uzme. Znači, bit ćemo uzeti mi koji verujemo, da se nađemo sa njim, tako da, neverovatan događaj, ali to može da bude danas, to može da bude, ovo što Izaija vidi, jel, ono, 700 godina pre Isusa, 2700 godina pre nas, manje više od toga, ali ajde zaokružujem. Znaš, danas može da bude vreme da stvarno budeš uzet. Kaže, u treptaju oka. Znaš što to znači u treptaju oka? To ne znači, ne znam, prvi mislim da ćemo da odletimo, pošto se sećam, prvi film koji sam gledao je govorio o tome da ćemo da letimo, razumeš, da ćemo kao, znaš, samo onda još efekti nisu bili toliko, ili i stvari bili su efekt, ne znam zašto nisu iskoristili efekt, možda nisu imali para da naprave film koji je da ljudi lete. Ne znam da ćemo da lete, mislim da ćemo da trepne, što znači jako brzo, ovo telo će da se preobuče u nešto što je drugo, u novo telo. Ovo smrtno telo će da dobije besmrtno telo i naćeš sebe pred Bogom. Odjednom, naš film ima kaže da odela im ostanu, pošto da što treba da bude neki način kako da iskomuniciraš, jel, preko tog medija drugima da je tu bila osoba, više nema, tako da ostalo sam u gaći ovo, da razumeš, on je, ali kao mislim da je, na, nije ni bitno, znaš, možda su, možda otišu su delo, nestalo mu delo, ne znam, nije bitno, bitno je da ovo telo će da se preobuče u nešto besmrtno, kaže Pavel u Novom Zavetu. Kako će da bude? Nemam blage veze. Ne razumem. Kako će Bog da to uradi? Ne znam. Jel'a? Kako će da uskrsne one koji su umrli, koji su bili ubijeni, jel'a,
jer nisu primili žig zveri, bili su progonjeni zbog toga što su verovali u Isusa i ubijeni su, masakrirani su, koji su zapaljeni možda. Kako će da uskrste one koji su kremirani? Nemam blage veze. To telo treba, ne znam, ali nije bitno. Bitno je da ovo će da prođe ovo telo i da bit ćemo novo telo, da? I novo nebo, nova zemlja. Uglavnom, samo čisto da podsjetim sebe i tebe, da Isus može dođe danas, Isus može da dođe, mi kažemo dolazi Isus. Isusov drugi dolazak je, jel da, to je nešto što treba se desi 7 godina od uzeća, jel da, i onda počne 1000-godišnje carstvo posle toga, ali pre toga, da budem precizni, mi ćemo biti sa njim, jel da, ne njegov dolazak, nego naš odlazak ka njemu. Ko te može danas uzeće? Ne znam, ja gledam u Novom Zavetu, crkva je bila ubeđena da Isus dolazi danas. Bukvalno. Kad čitaš Pavle poslanice, kad čitaš njihove strahove, naprimjer čitaš poslanicu Solunjanima i kao, Pavle mora da im piše, kao nemojte se nervirati zato što je neko rekao među vama da je već bilo uskrsnuće. Kao, ovi su, neko se nervirao zbog toga što, već je došao Isus, samo nismo videli ili ne znam ja šta. Jedno Pavle kaže, ne, to neće biti tako, neće biti skrivio, nego će svako da vidi i onda objašnjamo detalje. Uglavnom, koji strahove ti imaš? Razumeš? I koji strahovi su imali Grci u Solunu? Misli su, Isus je došao već, ili zakasnili smo, ili mi smo ostali. Ne znam, znaš, dao Bog da onako živiš sveže u tom nekom osjećanju da zašto stvarno, ako ikada postalo vreme da Isus dolazi ponovo ili da bude da mi dođemo do njega, to je sada. To je bukvalno sada. Već ne znam šta treba se desiti. Sve je toliko poludeo da jednostavno, ne znam, proročki ništa više ne treba se desiti da bi Isus, da bi došao do uzeća. Ništa više proročki ne treba se desiti. Sve je ispunjeno, čak što više kao je, možda je stvarno već došao. Razumeš tako? Nije normalno, ali već stvarno to je to. Možda bude sada i uglavnom kad živiš u tom nekom mentalitetu da znaš da će danas da vidiš Isusa, trenuće oko će da se desi, pretvorit ćeš se u, jel da? Kad razmišljaš o tome i gledaš svoj život kroz svetlo te činjenice će biti pred Bogom, onda možda treba da menjaš neke stvari u životu, jel da? Da Bog da ne moraš. Da Bog da, kao ne moram da menjam ništa, jel da? Sve je u redu. Zašto je tu milost? Tu je Isus, tu je sam, ja sam s njim i spreman sam. Jel da? Možda da mišljaš kao da se oženim, da se udam, da imam ovo, da imam ono. Manje više, sve je to manje više. Uglavnom, sveže. E sad ovdje čitamo o tome i kaže u 64. glavi, u prvom stihu, i da je ta molitva koja je inspirisana tom vizijom da je video je armagedonsku bitku koja je opisana, jel da, u Otkrivenju, kaže, o da bi razdro nebesa sišao da se rastope gore od tebe, kao što se na ognju razgori granje i voda uzavre od ognja, da ime tvoje poznadu neprijatelji tvoji i da narodi drhću od tebe. Kad si činio strahote kojima se ne nadasmo, ti si silazio i gore se rastapahu od tebe. A ovaj daje molitva, da Izaija govori ove reči, Izaija se moli i kaže, o Bože, kako je dobro sad to desi. Jel, sad ćemo da vidimo malo depresivne stvari ovde, malo, kao što sam rekao, kako se približio Božoj svetosti i vidio je kraj, vidio je, a, Bog je ipak tu. Kraj mi je, a, Bože, mi smo nula. Ali bar da sad dođeš. Ne kaže bar da dođe, bar da bude, ne znam, još ovo, ja da doživim samo još to da dobijem na lotovu. I da budem, da vozim, ne znam ja šta, i da imam kuću u Australiji, da imam, ne, bar da bi razdro nebesa.
bukvalno Biblija kaže da će to se desiti, ne? Kada Isus dolazi, uzeći pocepaće nebesa, kaže, kaže da će nebesa da se zaviju kao svita, kao kad si imao u Novom Zavetu, još imao si knjige koje su bile svici, jel? Kaže, nebo će tako da se savije, bukvalno će da nekako se spoje dimenzije, pojma nevim šta, i dolazi Isus, ne dolazi sudija da sudi i kaže, bar da se sad to desi. Bar da sada u ovom vremenu u kojem mi živimo. U njegovom vremenu, u vreme u kojem mi Izaija živio, bio je vreme koje je jako konfuzno bilo. Sad dalje Bog s nama, nije s nama, zašto je dopustio 10 plemena da budu odnešene, da ih nema, u Asiriji su, mi smo preživjeli, Jerusalem stoji, ovi ostali su isto odnešeni, ubijeni, svi tvrdi gradovi su srušeni, Jerusalem samo stoji, Izaija u vizijama vidi, vidi neprijatelje, vidi Babilon koji će doći i srušiti Jerusalem, vidi Medo-Persiju, pa Babilon, uglavnom, Izaija vidi te stvari. I razmišlja, Bože, dođi sada. Kod nama je teško, kažemo, Bože, dođi sada. Ali znaš što, Bog zna kada će doći i hvala Bogu da ne sluša nas, mene, moje emotivne zahteve. I kao, znam ti poslušao, dođi Bože sada, okej, dođe. I kao, i šta onda? Ima stvari koje treba da se dese u životima ljudi, kažem. To mi ne znamo, ne proročki, po tom nekom rasporedu sve je ispunjeno, ali ima ko treba da čuje evanđelje, Bog hoće tebe da koristi, da rasteš, hoće još da te naoštri, da budeš osoba kada budeš u njegovom carstvu, da budeš spremna osoba koja će da vlada, koja će da vodi stvari, ne znam. Ali Bog ima delo u tebi da uradi, i zna kad zna raspored. Uglavnom, bar dođeš sada, Bože, da se rastope gore od tebe. Bog je vatra, jel? Kaže, Bog je vatra koja proždire Novi Zavet i Stari Zavet. Vidimo da u Starom Zavetu, čak što više on, Izaija, aludira na to kako je Bog pokazivao svoje prisustvo Mojsiju. Došao je na Sinajsku goru i bilo je svašta. Vatar i grmljavina i ne znam, oblak i nešto strašno. Izaija vidi te stvari i uglavnom ovde kako je vidio dolazak, Bože, dođi sada, jer tvoje tog prisustva nek se otope planine. Planine su i dan danas, malo danas drugačije vreme nego onda, ali i dan danas su planine slika nečega što stoji, ne? Kad imaš zemljotres, planine uglavnom ostanu. Možda ima neke, desi se nešto. Mora se, u najgorem slučaju, dođe do razdvajanja i, ne znam, dođe do vulkanske erupcije, ali planina ostane. To je nešto čvrsto. U ovom vremenu imao si čvrsto gradove, zid od grada, to je bilo nešto što je bilo neverovatno, i uglavnom si imao planine. A, Bože, bar dođeš da se planine otope. Za nas, mi imamo velike gradove, New York, ogroman grad, ne znam, Sao Paulo, veliki grad, sa velikim zgradama, i razmišljaš kao, koje zgrade? Planina je i dalje jača od toga. Ovde Izaija govori, bar da dođeš, tvoje prisustvo otopi, da se zapale planine, da se otope planine. Pravi smo o tome. Kaže da, kao što se na ognju razgori granje, kada ubaciš granje u vatru, jel da zapale, mislim, probao se nekad, ubaci se jesi, valjda si se igrao nekad sa vatrom, uglavnom se zapale granje od vatre, tako isto planine da se otope. Kako treba vatra da bi se otopile planine? Znaš da ako udari grom u pesak, da se taj pesak pretvori u staklo, to se zna nekada. Ni zna. Pa što niče čega se pravi staklo? Od peska. Pesak se otopi. I od toga imaš, dobijaš provodno. A kad udari grm, mi da smo živjeli u Novom Meksiku, nisam nikada uspeo, ali smo vidjeli baš to. Zato što je bilo mesto pustinje, ima kada udara grom. I
Znaš, moji prijatelji su stavili neke gluposti u pesak, samo da bi udario grom tamo, da kasnije nađemo, kao, pošto ima koji su našli, udari grom i kako udari, napravi neku ludačku skulpturu od peska, razumeš, koja se pretvori u staklo. Izvediš iz peska, izvediš nešto bizarno, ako nešto kao, onako izgleda kao ono od, u čemu je Superman došao na zemlju, razumeš? Ali stvarno je zanimljivo. Uglavnom, šta je to da otopi planine? Grom otopi pesak, jel da? Vatra otopi grane koje se zapale. Kaže, i voda u zavri od ognja. Jel da, zapališ vodu i na, počne da ključe, praviš špagete posle. Da ime tvoje poznadu neprijatelji tvoji i da narodi držću od tebe. Znači, Bože, dođe toj planine, otopi to što je stalno, premesti planine, napravi nešto da ljudi koji su tvoji protivnici znaju da si ovde. Izaija zove Boga, dođi sada, pokaži tvoje prisustvo. Ne da čekamo kraj, nego sada, Bože, dođi. Da neprijatelji tvoje, kako volimo ovo, oni koji su protiv tebe, nacije koje su protiv Izraela, koji su isto neprijateljski raspoloženi prema Bogu, da oni vide i da drhću tebe. Kako je ovo jako zdrava molitva. A inače, znaš da je ova molitva inspirisana starim zavetom? Mislim, Izaija živi u starom zavetu, ali početcima, kad je Bog doveo svoj narod u obećanu zemlju, kad im je rekao, idite osvojite, ovom dajem sve. Odavde, dotle, dajem je granice, idite i šta god, gde god staviš tvoju nogu još, bit će tvoje. Idi osvoja zemlju. I krenuli su tako i bilo je neverovatno. Uglavnom, ako te zanima, pogledaj kući Jošua 5.1. Tamo vidiš jako dobar opis. U stvari, ajde pogledamo sada, pošto ne znam da će da pogledaš kući, pa da čisto ono. Znači, je Jošua 5.1. Da vidiš osjećaj kako su narodi razmišljali o Izraelu. Jel, kako je bilo njihovo razmišljanje o ovom narodu koji su dolazi iz Egipta i Bog je otvorio Jordan za njih. Bog je otvorio Crveno more za njih. Bog ih je čuo 40 godina u pustinji, doveo ih je ovde. Mislim, zamisli vojne sile, neprijateljske sile. Kaže, kada čuše svi carevi amorejski koji bijahu sa ove strane Jordana k zapad, znači tamo danas Izrael, i svi carevi hananski koji bijahu pokraj mora, da je Gospodin Bog osušio Jordan pred sinovima Izraelovim, dokle pređoše, rastupi se srce u njima i nesta u njima junaštva od straha sinova Izraelovih. Neverovatno, da? To je bio stav, to je bio strah, strah. Jer mi je čoče, ko može se suočiti s ovim narodom, zašto? Zašto Bog se bori za njih. Imaju Boga koji je pravi Bog, koji živi Bog, koji topi planine, simbolično da kažem, koji otvara jezera, ne jezera, nego koji stvara jezera i otvara reke, velike i male, i bili su uplašeni. To Izaija kaže, Bože, molim te, sad radi to, uzmi. Taj stih kaže, kad si činio strahote kojima se ne nadasmo, ti si silazio, i gore se rastapah u tebe. Znači, u prošlosti ti si, Bože, radio ovo. Jel da? Ti to možeš da radiš i sada. I planine koje su nepomerljive su se topile. Ti si menjao topografiju. Ti to možeš i sada. I uradi, Bože, sada. Kako je zanimljivo. E sad, zašto kažem da je ovo depresivno? Vidjet ćemo za minut. Da se vratimo na tu prošlost. Kasnije čitaš je Jošu i u osmoj glavi počinje da se gubi to. Nacije ih posmatraju i boje se. I razmišljaju, nećemo se kačemo sa ovima, pošto je Bog sa njima. I to je pravi Bog. Bog je pokazao svoje prisustvo tamo. Naši bogovi su ništa. To je pravi Bog. Kasnije, kad idu i osvajaju Jeriho, ako se sećaš, bio tamo jedan čovek koji je u Jerihu video neke stvari koje su mu se sviđale, Bog je rekao, kad odete i osvojite taj grad, nemojte ništa da uzmete, prokletje. Jel, zapalite, ako uzmete nešto, neka se pretopi to i nek se koristi u hramu, ali
vi nemojte da grešite, svoje srce u vezi tih stvari. I Ahan je video babilonski neki, zlatan štap i babilonski neki supermenski onaj plašt. I uzeo je za sebe. Nije mogao da izdrži. Uglavnom, otišao se bore protiv nekog malog grada koji se zvao Hai, u mom prevodu, i velika vojska izgubila protiv, ne znam, ono, par ljudi. Kao poniženi su, zašto je Bog odstupio od njih, rekao je, ne, ne bojim se više sva, nisam na vašoj strani, jer je greh među vama. Jako zanimljivo. Jošu razmišlja šta se desilo i Bog kaže, greh je, i uglavnom, Bog je pokazao zbog čega, specifično ko je uradio greh, tako da, jel, Ahan je tamo završio svoj, život, jel, ali što je, što je depresivno za njega, ali i za narod. E sada, to je početak da ljudi koji posmatraju Izrael, gledaju ga drugim očima, razmišljaju, pazi, ovi, tu nešto nije u redu. I kako padaju sve više u greh, i kako stvari koje oni rade su sve pogrešne i pogrešne, na kraju, bukvalno, nacije se ne boje uopšte njih. Zašto Bog je odstupio od njih. Tako izgleda, jel da? Nije odstupio, tamo je, voli ih i čuva ih i hoće da ih uči, ali ih pušta u, ruke neprijatelja. Kako se to desilo od nacije koje su ih posmatrali kao, o, Bog je ovde, do nacije koje razmišljaju, ne, ovde nema ništa, ovi su isti kao mi, jel da? Zato što su grešili. Greh, zbog greha, Bog je odstupio od njih. I to se dešava i tu u Izraelu, jel da? Ali to se, nažalost, dešava i u našim životima, jel da? Greh ima svoju cenu, nažalost. Znaš, nije... krajnju cenu za nas, greha, Isus je platio za sve. I hvala Bogu na tome, jel da? Što je On podneo cenu. Ali ja verujem da i dan danas kada su mi upleteni u greh, jel da, kada imaš stvari kao Ahan u srcu, kada imaš stvari koje su protiv Božje volje, mislim da često Bog uzme, ne kažem da uvek, ne znam, Bog zna kako i kada, ali često se desi baš to da Bog uzme, odstupi i kao, i ne uspeš, manje stvari koje su od Jeriha, znaš, ne uspeš da budeš uspešan u nekim stvarima koje su toliko banalne. Jel, zato što je tamo nešto što nije po Božjoj volji i Bog ne dopušta. Hoće da tvoj otac hoće da te uči, hoće da te disciplinuje. Ali to je neka lekcija kroz istoriju. Uglavnom, zašto Bože sad to ne uradiš? Jel, zbog čega ćeš dopustiti sada da Babilon dođe da nas odnese i da nas nema 70 godina? Zato što slavite babilonske bogove. Zato. Zbog greha. Zašto hoću da se učim? To je odgovor. Ali, ponovo kažem, od te svetosti što je video, Izaija razmišlja, a Bože, a sada šta je? A sada mi smo grešni. Jel'a? Ima problema sa nama. I to se dešava kasnije. Čitaj dalje, kaže, četvrti stih, od kako je veka ne ču se, niti se ušima dozna, niti oko vide Boga osim tebe, da si tako učinio onima koji ga čekaju. Šta? Pa da si topio planine, da si radio čuda. Jer niko o tome nikada nije čuo, samo o tebi, jer si ti jedini živi Bog. Ali te stvari koje ćeš ti da uradiš, niko nije video i niko nije čuo. Inače, objašnjenje ovog stiha, ako te zanima, je u Novom Zavetu, u 1. Korinćanima, kuće ko ćeš pogledaj, 2. glava, 9. stih. Pavle citira ovaj stih i kaže, kao što je pisano, ono što oko nije videlo, ono što uvo nije čulo, ono što um nije došlo u naš um, to je Bog pripremio za one koji vole Boga. Pavle kaže, Bog ima stvari za nas, koje su van pameti. I ovdje Izaija, znači Pavle citira Izaiju, jel da? E sada ovdje Izaija govori, da Bože, tvoje stvari su neverovatne, jel da? Tvoje stvari su van pameti,
van uma, van oči, oko nije videlo, sem ono što ti radiš, uvo nije čulo, sem ono što ti radiš, onima koji te čekaju, koji te očekuju. Ko očekuje Boga? Poneko, jel, vapi za Bogom. Onaj ko ne očekuje Boga, baš ga briga za Boga, ne? Kad čekaš, kad nekoga voliš i neko ode, nije s tobom, otišao je na par dana, ti ostaneš sam, čekaš tu osobu, ne? Kao ono, oh, kada će doći? Ako ne voliš tu osobu, baš te briga. Zato nekada falimo jedan drugome. Oni koji mi ne fale u životu, znači da, jel, baš ne briga, nema ljubavi. Ali, a, ti, oni koji čekaju tebe, koji vole tebe, kaže Pavle na ovom zavetu, kao, u um nije došlo te stvari koje će ti otkriješ. Zanimljivo je da u Novom Zavetu Pavle nam dodaje nešto ovim stihovima. Kaže, ali ti si nama otkrio tvojim duhom. To je kontekst. Znači, u Starom Zavetu Božja veličina tamo je, ali nekako je prekrivena tim plaštem Starog Zaveta. U Novom Zavetu, kaže Pavle, Bog nam je pokazao svojim duhom. Bog je otkrio, aj sad pogledaj te stihove da ne misliš da sam izmislio. Znači, 1. Korinćanima, 2. glava, kaže, nego kao što je pisano, to je 9. stih, što oko ne vide, uvo ne ču i u srce čovečije ne dođe, ono pripremi Bog onima koji ga ljube. To ima Bog, to ima Bog za tebe. Stvari koje ne možeš zamisliš i onda, a nama je Bog otkrio duhom svojim, jer duh sve ispituje i dubine Božije. Šta? Hoće da kaže, Pavle, da ti i ja znamo bolje nego što Izaja znao. Ja verujem u to. Znači, pošto Boži duh je u tebi, ali u Boži duh je bio Izaji, ti nekako i danas možeš da poznaš Božje srce, to što Izaja pipao, to što se u Starom Zavetu naziralo, oziralo, kako se kaže, osetilo, danas Bog svojim duhom pokazuje tebi stvari. Često taj stih u Novom Zavetu se citira iz neba. Jel da Bog pripremio stvari koje ne možeš zamisliš, jest, ima, pošto nebo ne možemo da zamislimo, ne možeš, jel da, tvoja najluđa mašta ne možemo da zamislimo šta će to da bude. Ako je Bog stvorio ovu zemlju i neke stvari su toliko neverovatan blagoslov, kako je ti nebo? Mesto koje kaže da će biti tvoja kuća. Ne znam, bit će neverovatno. Uglavnom, kaže, Boži duh u tebi, jel da, ti pokazuje te stvari. Onako ostiš dubinu toga. Stvari koje u um nije došlo. Mislim da um i duh su dve drugačije stvari. Ne? Tvoj duh i tvoj um su dve drugačije stvari. Da ne kažem, sve je duh koji govori jel, tvom duhu ili svedoči tvom duhu. Kaže da Boži duh ispituje te stvari koje su u Bogu i Bog nam pokazuje svoju veličinu. Dakle, zanimljiv stih za tebe, kako preskačemo sad ovde hiljade i hiljade godina, 2700 godina, od Izajinih reči do danas u tvom životu. Boži duh svedoči tvom duhu i pokazuje ti stvari koje su Božje stvari, koje su skrivene. Ti veriš u to? Ne znam, meni uvijek je uživam da istražujem. Da istražujem Božje stvari, da se molim i da neko dopustim Bogu da mi objašnjava stvari. Ne znam da li me razumete. Nadam se da i ti živiš u tom nekom, da imaš taj, da hoćeš da znaš Božje srce. Zašto granica je dosta velika, dosta široka. Znaš, čuša ti Bog govori, da poznaš njegovom srcu. Uglavnom, tako da, Bože, neverovatne su stvari. Kaže, 5. stih, sretao si onoga koji se raduje tvoreći pravdu. Pominju te na putovima tvojim. Gle, ti si se razgnevio što greši smo, da na njima jednako ostasmo, bismo se spasli. Znači, Bože, ti si susreo sa ljudima koji hoće tebe. Pokazao si sebe, kaže Izaja, sreo si se sa onima koji se raduju i čine pravdu.
čine ono što ti kažeš, što Starom Zavetu se čini, s njima si se sreo. Oni koji pominju tebe na svojim putevima. Znači, mi imamo naše puteve u životu i mi hoćemo da naši putevi budu Božji putevi i spominjamo Boga na našim putevima i hoćemo njegovu volju. Kaže, Bog, njima si se pokazao. I onda kaže da smo mi ostali na tvojim putevima, to je kontekst ove rečenice, spasili bi se. Ali ne, ti si se razgnevio na nas zato što smo otišli sa tvojih puteva, zato što smo zgrešili. To je ono što sam malo pregovorio, o čemu govori ova glava. Govori to je tami i što smo bliže toj svetlosti kako vidimo svoju bespomoć, svoju grešnost. I zajedno mišljam da smo barem ostali na tvojim putima, bili bi sve u redu. Sada zbog toga što smo otišli na stranu, sad se ljutne nas, jel da? Kaže, ali svi bijasmo kao nečisto što. Znači, svi smo mi, govori o svom narodu, jel da? Svi smo kao prljavština neka i sva naša pravda kao nečiste haljine. Zato opado smo svi kao list, i bezakonje naše kao vetar odnesuše nas. Ovo je onako realan stih. Evo, svi smo ovako i Bože, imaš pravo što si ukrenuo svoje lice od nas, što se ljutiš na nas, imaš pravo. Nismo na tvojim putovima. Svi smo takvi. Naša pravda. Koliko je njihova pravda bila? Oni hoće da budu iznad svih naroda, da njihova pravda bude, jel, po onome što im je Bog zacrtao u Starom Zavetu. Hoće da držimo subotu, hoćemo da žrtvujemo, hoćemo ovo, imamo te neke obrede, kaže Izaja, sva naša pravda ne vredi ništa. Jel, kao, bukvalno ovde kaže u mom prevodu kao nečiste haljine, ali bukvalan prevod je kao jako je slikovito što Izaja govori i govori o haljinama, o krvavim ženjenim haljinama zbog ciklusa. Kao moram sam da proverim ovo, jel već sam proveravao, kao nekad se zakačem za neke stvari koje ne su tako bitne, ali u Starom Zavetu je nečisto bilo i danas je nečisto, ne? Odeš u bolnicu i neko ima zavoj. Znaš, ima je ono, krv, razumeš, i još gore, kad imaš ono, kad koriste ono, kako se zove ono, nije onaj alkohol, nego ono, jod. Jel da? Meni se desilo da sam imao, ono, posle kotinu, sekao sam orman skalperom i venu sam zakačao skoro. I to je bilo svašta, jod i ne znam, ono, skoro meni stavili u gips. Uglavnom, onako, odvratno je. Znači, neči zavoj i neko ti tako, kako je predivno, razumiješ, onako, ne, hoćeš da baciš, da što dalje od tebe, u kantu, i onda posle nešto diraš tu kantu, baciš i to i kantu zapališ negde, razumiješ, to je odvratno. Kaže, Izaja, to smo mi. To su naša dobra dela pred tobom, Bože. Ništa ne vredi. Ne možemo da te fasciniramo sa ničim. To su mi i imaš pravo što se ljutiš na nas. Kako Izaja, jel, što je bliže, vidi, onako, realno. Kao, bez spasenja nismo ništa. Kao, sad dođi, Bože, sad nas spasi, jel, vapi za spasiteljem. Kaže dalje u 7. stihu, nikoga ne bi da prizove ime tvoje. Nema nikoga, jel da? Da ustane da se tebe drži, jer si sakrio lice svoje od nas i rastopio si nas bezakonjima našim. Znači, nema nikoga da ustane, kaže kod mene. Ovo ustati bukvalno govori da se probudi, ali to je kao krajnji rezultat onoga što jevrejska reč objašnjava pomutiti. Kad imaš nešto, pa pomutiš nešto. Pojenta se probudi. Prodrmaš nekoga, pomutiš ga, jel da? Ali kad imaš vodu, pa je promućkaš. Znači, nema nikoga ko bi ustao, probudio se, da stoji za tvoje stvari. Toliko su zaspali. Toliko Izaja vidi, jel da, svoje okruženje i razume, Bog je pravedan i sudit će nam. Svi smo zaspali. Treba, niko ne stoji. Nema ni jedne osobe. Sakrio si
lice svoje od nas i rastopio se nas bezakonjima. Zanimljivo, ovde vidim dve vatre. Vidim jednu vatru koja je Božja vatra i vidim jednu vatru koja je vatra greha. Jel'a? I zanimljivo je da obe vatre su vatre, ali drugačiji rezultat donesu u naš život. Jel'a? Božja vatra je vatra koja će da se bori za tebe. Jel'a? I drugi će da vide, neprijatelji će da vide da je Bog sa tobom. To je Božje prisustvo, to je vatra Božjeg prisustva. A vatra greha je vatra koja će da me pojede. Dve vatre, ali drugačije. Drugačiji kraj. Kaže, znači, nema nikoga da stoji i taj greh, ta vatra greha nas je otopila. Tako vapimo da dođeš da otopiš ti naše neprijatelje, a uglavnom greh je nas otopio. Kaže, osmi stih, ali sada, Gospodine, ti si naš otac, mi smo kao, a ti si naš lončar i svi smo delo ruku tvojih. Izaija je već govorio pre o ovoj slici, da je Bog osoba koja radi sa, kao je jela, glina. Bože, ti si naš otac, ti si osoba, mislim, osoba koja radi sa glinom je osoba koja stvori ćup od gline, možemo teoretski da ga nazivamo otac tog ćupa, ne? Pošto on je, mislim, stvorio to. Jel'a? Kaže, Bože, mi smo tvoja glina. Glina je zemlja. Znaš da je glina zemlja? Zemlja koju odeš na posebno mesto i iskopaš i uzmeš, staviš je na u to vreme taj točak i vrtiš taj točak, kako se okreće, danas isto imaš, isto to imaš. I isti princip, ima koji ne struju, ima kako god, uglavnom, osoba koja radi s time, uzme svoje ruke, razumeš, i pravoraznjaka to, i onda oblikuje, kako se ono okreće, otpadaju stvari koje ne treba da budu i imaš oblik. I onda naprijed, onaj unutrašnji deo i izoblikuje sve to i posle ofarba, napravi šta god, ispeče to u vatri, i onda se to stvrdne i to je to. I to je to. Više ne možeš da ga promeniš. Posle ga slomiš i onda ga batiš. Ali uglavnom, više nije zemlja koja se oblikuje, nego je nešto krto, nešto tvrdo. U Rimu imaš bukvalno planine koje su pune tih grnčarija od Rimskog carstva. Jer arheolozi su našli te stvari, jer što ne može da ih uništiš, razumeš, tamo je ispečena glina koja je nekad bila korisna, više nije korisna, ili bila slomljena, i imali su za to mesto da su i bacali. I to zemljište više ne može da se obrađuje, pošto smeti ta glina. Imao si planine, danas su nađene planine, i unutar tih planina na hiljade takvih grnčarija u Rimu. Ima i drugim mestima, da, već smo čitali govore o tome, ali zanimljivo je kako taj proces ide od zemlje, koja je tako meka za oblikovanje, pretvori se nešto tvrdo. Mi smo glina, ti si glina. Jel, Bog je naš otac, on je naš stvoritelj, on se stvorio od zemlje. Kako je dobro kada smo u njegovim rukama, jel, onako mekani, da možda nas oblikuje. Prethodno, pre par meseci smo videli u 45. glavi, ako se ne varam, kako Izaija kaže, da li će glina da kaže grnčaru, šta to radiš? Kao, zašto si mi napravio ovako, hoćeš da budem ono, šta si uradio od mene? Ne, jel da, ne može. Ovdje Izaija, a Bože, i dalje si naš otac, ti si naš stvoritelj, ti si otac ove gline, kako dobra slika tebe i mene, jel da? Ti i ja smo glina, on je tvoj otac, on te rodi, on te stvorio, on te oblikuje. I ne da Bog, ne da Bog da dođe do toga da si, jel da, da se slomiš. Mislim, ne znam, moramo se slomiti jednog dana, ne? Jednog dana ćemo se slomiti, ali čak što više, Pavel na ovom zadatku kaže, mi smo svi posude koje su slomljene. Ali kako je dobro da nekako u Božjim rukama, pošto je on stvoritelj, može da obrne taj proces koji je toliko prirodan, toliko grešan, da se pretvorimo u nešto suvo, krto, što je posao za smeće. On je stvoritelj, imamo sreće da je naš stvoritelj
jela osoba koja je grnčar, a da istvojite da možda obrne proces u tvom životu. Naš dao Bog da budeš osoba koja je mekana. Kaže dalje, 9. stih, Gospodine, ne gnevi se veoma i ne pomeni do veka bez zakonja. Kao Izaija, pa video si, neće biti do veka, ali vidi svoju grešnost, vidi grešnost svog naroda, Miša, Bog je dobar, svet, mi smo užasni. Bože, nemoj se sećaš nas, nemoj se sećaš naše grehe do veka, jel da? Zaboravi naše grehe, bukvalno. Evo, do veka bez zakonja, evo, pogledaj, mi smo svi tvoj narod. Bože, tvoji smo, nemoj da, jel da, nemoj da gledaš. Gradovi svetosti tvoje opusteše. Sion opuste, Jerusalem posta pustoš, što nije tačno. U njegovom vremenu Jerusalem je stojao, gradovi su bili opustošeni, ali Izaija vidi, govori u svetlu proročanstva, jel da? Kao Bože, propašće sve ovo. Sve će da propadne. Jerusalem, jel da? Hram, dom, hram, naše svetinje i naše krasote u kom te slaviše oci naš iz gore ognjem i sve što nam beše drago potrveno je. Hoćeš li se na to uzdržati? Znači, ostaće ovako, Gospodine, i mučati, ćutati, jednako nas mučiti. Odgovore neću. Odgovore neće. Ovo je, znači, ono kada mi kažemo da Bog pita pitanje i ne moraš da mu odgovaraš, pošto to je samo pitanje simbolično, jel da? Ovo je simbolično. Bože, do kraja večnosti ćeš da budeš ljut na nas. Ne, neće. Neće. I da je to znali, vidi svoju nesposobnost. Jel da? Tako da stanemo ovde. Uglavnom, to je taj kontekst. To je taj začarani krug od koga izgleda ne možeš da pobegneš. Što rastaš u Bogu, poznaješ ga, vidiš sebe da si i razmišljaš, Bože, bit ćeš ljut na mene uvek. Znaš da neće. Znaš da ima milost. Znaš da je umro na krstu za tvoje grehe. Ali opet razmišljaš, Bože, ali ja sam najgori. Jel da? Svako misle da je najgori. Ali Isus je umro za najgore. Umro je za kriminalce, za ljudi kao mi. Koja je milost? Ajde se molimo. Bože, hvala ti na tvojim rečima. Bože, hvala ti što smo sad, evo, tu kako smo, svi smo gline. Bože, ali hvala ti što smo tvoje gline, što si ti naš otac, naš stvoritelj, što nas oblikuješ. Bože, što stvarno skidaš sa ove posude stvari koje ne treba da budu tamo. I Bože, da, ima neki, to je neki čudan osjećaj. I kada ne ispadne dobro, kada se iskrivi, da uzmeš po nas, batiš, zgnječeš, nešto da počneš ponovo. I Bože, hvala ti što si stvorite, što ti možeš da obrneš proces, što možeš da oprostiš, možeš glinu koja je stvrdnuta, koja je slomljena i koja je bačena, da pretvoriš ponovo u mekanu glinu, zašto si stvoritelj. I hvala ti na tome, Isuse, hvala ti na milosti. I Bože, pomozi da providimo kroz sve ovo, kroz naše nesposobnosti, kroz naše grehe, Bože, da vidimo tebe, da vidimo tvoju milost. Bože, da razumemo da si tu i da je tvoja pobjeda i u našim životima lično, i u istoriji, politički, svakako. Ti si kralj. Bože, ti uzdigni srce i blagoslovi. Molimo te tvoje ime. Amen.